Uhvati nas pljusa kuričiju. Evo i konobar pokisni. Idemo na ruč, pravi, da nam donesu. Nek nam donesu. Davore, pozdravi Raju u bijelom svijetu. Evo imate pozdrav od Davora. Joj, se piša moja mašine. Ja pozdravljam sve. Najebao je ovdje. Ko ljudi ne vole da ju posmiju. Dobar ključa. Tu samo pada, evo, samo je rama. Ja sam okretio u sviđu. Onda nije. Ali ovo je već ljetni ključ, za razliku od onog rominjanja što je dan. Ovo je pravi ključ. Ovo je predvemlije. Ovo je bilo najbolje. Ideš se voći, ovako sjap. To je dan.